Evo doleteo, gledaj, preko cijelog telena, ko lepa brena o nomadu Bugarskoj. Ej, dobrodošao. Čuo si malo pre ovu najavu, baš sam srećan što si ovdje, ozbiljno. E. Znaš, mogu si dodaš na neku... slušalice. Neka, ma ne treba mi slušalice kad pričam s tobom. Da mogu si dodaš na neku drugu televiziju, mogu si da kažeš moram da se odmaram, ali evo da te pitam kako sam ja to doživio, prvo što kad ste izašli da se poklonite i ta publika koja je bila na nogama da. I dugo je aplaudirala i sad su tu bili i ovi stranci koji su došli sa vama, Dragan i ti, jel ti bilo puno srce zbog njih, a i zbog sebe? Ja sam baš bio ponosan na nas i na taj film i na sve ono što su oni mogli doživjeti. Pa jeste, bilo mi puno srce. Znaš, uskomešala su mi se neka osjećanja i razmišljanja u isto vreme, jer s jedne strane ja sam tu kao glumac, s druge strane sam i domaćin tim ljudima. I onda sam nekako bio obazriv, a oni su se iznenadili jer kod njih premijere nisu takve. Oni imaju malo drugačiji sistem prikazivanja filmova, ali nema te vrste prisnosti sa publikom. Imaju posto one Q&A-ove, znaš, kao pitanja i odgovori. Dešava se često posle projekcije filma oni ostanu na razgovoru sa publikom da razmiju. Niskomentarišu nešto. Aj dobro, nemoj da budeš skroman. Nisu ni naše premijere sve takve. Pa nisu. Nisu. Ovo je premijera, ovo je odgovor publike poslije jednog izuzetnog filma. Jeste. Znaš, ovo je jako kompleksna jedna priča na kojoj se dugo radilo. Dragan je na ovome radio jedno 4-5 godina. Znam da u jednom momentu čak i imao fazu da je stao, više nije ni znao ni šta će s financijama, ni šta će s glumcima, ni kako to da završi. Jer je jako komplikovano da ti spojiš dva različita jezika, dve različite kulture, u kulture u jedan film i da to funkcioniše kao jedan organizam, kao jedno koke, kao leva i desna noga. Razumeš? A to je bio i cilj u stvari da nas dvojica naučnika, ja i Aleksis koji tumačimo, da nekako funkcionišemo kao jedno telo, u stvari koja je jedna šizofrena duša koja se cepa na dva dela, ali da budemo jedno telo. Da. Ej, hoću samo da ti kažem, bez obzira na ovaj trailer koji je urađen vrhunski, ma ne može ni pola da prikaže onoga što emotivno doživi publika koja gleda taj film. Prosto, film je i emotivniji, i bolji, i veći, i sve to što, eto, kako smo mi neki to posle pričajući između sebe doživjeli. No, ajde da pričam sa tobom. Svaka ti čast. Hvala ti. Ozbiljno. Često mi gledamo glumce koji rade uloge iz filma u film izgledaju isto. Da. To nešto što mi pričamo, ima tamo negde u Hollywoodu, kada se glumac posveti filmu da se i fizički promeni skroz. Da. I da i tako želi da živi svoju ulogu, ti si to iskustvo imao ovde i svaka ti čast. Hvala ti. Da. Hvala ti. Pa ja se trudim da... Gledajući nekako filmove i neke glumce koje obožavam, znaš, sa kojima sam rastao i na kojima sam rastao, ja sam nekako video neke ljude koji su ostavili najveći uticaj na mene i shvatio sam da je ta vrsta transformacije neophodna ako želite da trajete. Kad se vi ponavljate non-stop identično, ja kad bi imao bradu kao u Besi non-stop, ili ne znam, ne samo fizički, nego i kad bi našao isti način da opravdam, ne znam, neko duševno stanje, ne znam da li bi to mene bilo uzbudljivo. Meni je zanimljivije, na primjer, da me nema neko vreme, ali onda da se stvori neka vrsta gladi za poslom i da onda kada dođe moment da radim, onda svim silama napravim nešto sedmo. Zamislite arhitektu koji svaki dan crta istu kuću. Jasno, ja gledam na poklanjanju i vidim nekog štrkljastog glumca, onako sa ne znam koliko si kilograma bi izgubio za skidanje. Pa mislim, jednu 13-ak. 13-ak? 13-ak, boga mi se i vidi 13-ak. Nisi ih još povratio, ali tako? Ne, pa jesam jedno 10 sigurno, ali jesam, vratio sam. Baš sam, činiti se možda zbog... Čini mi se da ti kažem, dobro, nemoj sve da vratiš. U svakom slučaju, eto i to. Ti igraš jednu stvarnu ličnost iz tog vremena. Ti igraš naučnika koji se zove... Dragoslav Popović. Dragoslav Popović. Gledaj, juče nam bio Ljubiša Ristić i sad pričali smo o tom i takvom slučaju i on priča o tom, kaže da je poznavao tog nekog naučnika iz tog vremena i kaže, i ti mi sad reci, sad imaju tu priču gledalci videli, koliko je stvarno i istorijsko štivo tog tvog naučnika? Koliko je tačno? Pa pazi, imaju apsolutno elementi priče koji su autentični 100%. Dobro. A imaju neki delovi priče koji su malo prekomponovani i imaju delovi priče koji su potpuno izmišljeni. Jer ovo nije dokumentarni film, nego fikcija. I redite ima apsolutnu slobodu i to je čak i poželjno da
dodaje stvari koje će da podignu napetost, jer ta, to je ono što publika želi da, publika želi da zaboravi na sopstvene osjećaje, da uđe u cipele lika koji igra i želi takvu dramaturgiju da, da nema daha. Tako da je Dragan recimo ubacio u, u našoj dramaturgiji element da se Dragoslav Popović ozračio, što apsolutno nije tačno. O tome je pričao Ljubiš Ilčić i samo sam taj deo priče hteo da proverim. Da. Dragoslav Popović je naučnik koji je u vreme te stare Jugoslavije izuzetan naučnik, a fizičar, je li tako, i koji je trebalo da ostvari snove tadašnjih nekih, tadašnje neke vlasti i napravi atomsku bombu. Je li tako? Je li to bila situacija? Pazi, istraživanje nuklearne energije podrazumeva da se kontroliše gorivo koje je uranijum, jel tako, do jednog nivoa čistoće, da u momentu kada se desi ta lančana reakcija, ona bude kontrolisana. Kada se desi kontrolisana lančana reakcija, odnosno identičan broj protona u svakoj sekundi, to znači da je gorivo stabilno. Kada je gorivo stabilno, vi imate oslobađanje neverovatne energije koju možemo da iskoristimo u pravcu ovom, ovom ili atomske bombe. I to je bitna informacija. Znači, Dragoslav Popović nije bio naučnik koji je pravio atomsku bombu, bravo, nego je bio naučnik koji je pokušavao da napravi lančanu reakciju. Jer kada se desi lančana reakcija, od energije koja se oslobodi, mi možemo da zagrejemo Beograd, Srbiju, Evropu, Balkan, kako god hoćeš. Otklonili smo sve vrste diskusije na pitanje je li krajnji cilj bio atomska bomba, nije bio atomska bomba, što bi poremetilo u stvari fokus na u stvari umetnički doživljaj ovoga filma koji je vanredan i verodostojna priča. Jeste, mogu da ti kažem samo ovo, dakle, postoji mogućnost da je neko imao ambiciju da pravi atomsku bombu te 57. godine, ali su se radila nuklearna istraživanja stabilnosti tog goriva. I ta energija mogla se iskoristi u proizvodnju električne energije, koja je nuklearna energija, možda je i najčistija energija koju smo do sada smislili. Jer ona je čistija od baterije. Jasno. Ona je čistija od, ne znam, hidrocentrala gde vi morate da zatvorite pola brda da bi imali, ne znam. Ovaj film je prošao već neke festivale, negde je postao omiljeni film publike, kao što je to u Sarajevu, na nekim drugim je dobio neke druge nagrade, na jednom od festivala je dobio nagradu Variety magazin, i to već nešto znači u kontekstu kvaliteta filma. Ja sam sa NCR-a juče pričao i moram da ti kažem da ja sam se utripao kao da pričam sa Marion Cotillard, ali nije bitno s kim pričam, pričao sam sa jednom prelepom ženom. Evo ti Marion Cotillard. Eto, liče, meni liče. Inače, publika je rekla za nju kao, jo, izgleda kao prava francuskinja. Sa druge strane, i njena uloga je ta koja nas nekako veže za te neke Francuze koje su bez ikakve primisli želeli u toj istorijskoj priči da pomognu Srbiji. Pa to je glavna reč ovog filma je ljudskost. Ljudskost. To bi jedino izdvojio. Ovo je priča o ljudima u svim vremenima, o herojima, malim ljudima koji su zaista pokazali heroizam u svakom dobu i u svakom narodu, ih ima. Ima ih i danas, možda se manje vide zbog društvenih mreža, ali verujem da postoje ljudi koji su spremni da se žrtvuju za nekog drugog. Čak i ono koga ne poznaju. To je priča bukvalno. Ovaj film je čak potakao Francuze da razmišljaju o tome zašto taj neki doktor koji u toj situaciji napravio presađivanje koštane srži, a i to probao ili izveo prvi put na našim ljudima, što se kasnije ispostavilo kao jedna procedura u lečenju drugih stvari, nije tada nagrađen i možda uveo u inicijativu da se o tome i razmisli šta se desilo s njime. Znaš za te inicijative? Ja sam to negde pročitao ovih dana. Pa da, jeste. On nije dobio nuklearnu bombu, Nobelovu nagradu. Juče smo imali premijeru u Novom Sadu koja se kasa završila u sitne sate, pa imamo mozak. Jesi tamo ljudi isto? Jesu, baš su reagovali, predivno reaguju, zaista, na koji srca. Znaš, baš je lepo biti... Taj nije dobio Nobelovu nagradu, tu si znao. Da, nije dobio Nobelovu nagradu, ali naučnik jedan, čini mi se, nemački je par godina kasnije za istu transplantaciju koštane srži dobio Nobelovu nagradu. Tako da je to malo onako čudno bilo. Da, ajmo sad o tebi i o tvojoj ulozi. Koliko ti je bilo teško, koliko ti je bilo lako? Čak i kada pričaš o tome šta je jedno celo i koliko su podeljeni, tvoj lik je
Pariz i doživljaj onoga što je uradio i onaj koji je na početku sve žrtvovao sa svojom lakomošću u tom smislu, ne bili napravio sve ono što se od njega očekuje, pa po cenu svega i života svog i onih koji ga okružuju, se bori. I te neke što se bore misli moje, a nije taj film, nego i ovaj tvoj, su nekako izvedene sa tvoje strane van serijski, to moram da ti kažem. I patnja, i dvoumljenje, i onaj prvi deo. Da. Pa ne znam, ima više slojno je, znaš. Da bi se napravila celina, ide se korak po korak, a svaki korak je drugačiji, onda dobiješ tu lepezu, tu šarenost, razumeš? Niko od nas nije samo beo ili crn. Nijedan heroj nije samo dobar. Oni uvek moraju imati tamnu tačku. Tako da i ovde ovaj heroj koji jeste, Dragoslav Popović, pozicioniran u jednoj priči, u jednom momentu može da bude ludi naučnik. Mislim, pravi Dragoslav Popović nije bio takav, to moram da kažem. Ovaj naš je takav možda u momentima i previše ambiciozan da deluje na granici, da bi čovjek, da bi publika mogla da poveruje da u stvari i možda se desi nešto potpuno. Hoću da kažem, dramaturgija ovog lika je jako kompleksna. Na njoj se radilo 4 godine i ta slojevitost se vidi, razumeš? I pravo je zadovoljstvo biti u cipelama ovakvih likova koji se grade godinama i onda dođe jedan glumac i onda ga uradi, razumeš? Gledaj, pored tebe, kada gledamo domaće, Jovan Jovanović, njega znamo, ali i života u Ognjen Mićović, su nekako mladi ljudi. Dragan Bjelogrlić je nekako izabrao i neke ljude koje mi sad ne znamo, na prvo se ne bi ni setili ko su, ali po samoj kombinaciji likove i izboru, po dobrom kastu, i kada je Monsieur Bizon u pitanju, i kada je Enserao, fantastično odabrani likovi i u ideji da su dobro usnimljeni u emotivnim scenama, to je izuzetan doživljaj. Koliko se tebi svidao rad sa tom ekipom ljudi? Mnogo mi se sviđa. Casting je jako bitna. Casting je pola režije. Možda i više od pola režije. Jer vi birate fizionomije. Naša fizionomija, ne znam da li publika ima, verovatno... Gleda. Ona sve vreme... Paralelno mogu da vide te fizionomije. Čak i među statistima se vidi da se neko bavio da ti statisti budu različiti, ne nekako unisoni. Fizionomijama se priča, likovnošću se priča. A naši likovi, meni je bilo fantastično kad sam ih video onako obučeni koliko smo svi različiti, ali koliko svi razumemo da pričamo istu priču. I to se i vidi u filmu, ta neka, kako bih rekao, pa rekao sam već, nekako šarolikost, a u isto vreme unisonost, da smo identični. Gledajući trailer, ja sam imam ideju da je film težak. Po boji je nekako sivkasto-žut. I to je sve nešto što ja možda sebi ne bih poželeo da se ubacim. Međutim, kada sam došao, kada sam počeo da gledam film, kao da su sekunde srasle jedna za drugu. I od početka, kako te film uzme, onda tako uvuče i ti gledaš, malo se smeješ, onda i plačeš, Boga mi, i onda na kraju dobiješ jedan savjet za naravoučenje kako biti bolji čovek. I ja sam s takvom idejom izašao iz sale. Film se završao u momentu kada je najbolji. Da. I znaš šta, često ljudi ne ispričaju to što treba da ispričaju. Ovdje ima jedan romantičan, poetičan, bajkovit završetak. Da. Sa poukom. Hoćeš ti da mi kažeš? Ti to izgovaraš i tvoj lični čin govori o tome ne gramzivost, ne alavost, ne neljudskost pre empatije i ljudskost. Sad si me podsjetio, pošto si ovako, rečenica ti je kompleksna i onda izazivaš... evociraš stvaranje slika i kod mene kad pričaš, setio sam se jedne rečenice, neka žena u Somboru, ona je prodavala na pijaci, ne znam, neke stvari i sećam se da je rekla jednom mom drugu, kaže, sine, ti znaš da ovaj svet ima rane za na ovom svetu ima, kaže, ima rane za ceo narod, za ceo svet, ali kaže, ali nema za alave. Kaže, alavost je u stvari problem, a to je glavna poruka. Budite ljudi. Znaš, budimo obični ljudi u svakom trenutku. Znaš, živimo sad, ovaj trenutak sadašnji i trudimo se da izvučemo iz sebe najbolje. Mislim da tako se postaje i tako se ostaje heroj. Da. Imaju u Sarajevu onu izreku dam daš. Znaš, ja ću da ti dam ako ti meni daš. A ovde ta pouka ne mora uvek za uzvrat da se dobije
to što se očekuje da bi bio čovek. O tome Andrić priča, on kaže, pomozi primi pomoć od mene, ali to ne znači da ja tebi dugujem, nego znači da ja treba nekom trećem da pomognem, da pravim taj lanac, te lančane reakcije, jer onda će tebi opet neki tamo 16. da pomogne. Ako mi budemo pravili taj lanac kao ja tebi, ti meni, to je malo kupoprodajno. To znači da smo se negde, nismo se dobro razumeli, nismo baš ni ljudi. Da, nismo baš ni oni baš, za koje se smatramo. Nismo baš ni ljudi. Znam da tebi nije bilo teško da igraš na francuskom. Dobro, nije. Ovo, to ti je nekako dođe. Iako si mi rekao da si ga naučio za 3 meseca Nomad kad je trebalo. Dobro, 12 godina sam. Dobro, kako si se osjećao među tom sad evropskom ekipom glumaca? Pazi, kao da je nebo htelo da sve to upakuje tako da u momentu kad se ja vratim u Srbiju, meni dođe srpski film u kome ima 6 ili 8 francuskih glumaca koji dolaze na dnevnom nivou i ja sam nekako se osjećao kao u pravim, kao u mom broju cipela, ne znam. Ništa me nije grebalo, ništa me nije, znaš, kako, divno sam se osjećao. Mnogo sam zahvalan i Bjelogrliću i sudbini i Bogu, pre svega, da se poređalo to tako i na taj način da, eto, oni dođu i da vide da mi nismo. Znaš, pozicija srpskog filma je kao pozicija iračkog filma. Mi smo tu, toliko je uređeno mainstreama o nama, napolju, loše, da ljudi imaju predrasude. I onda čak i intelektualni ljudi dolaze s jednom dozom predrasude, da li ovo što se priča je zaista istina. I oni kad su, evo mi smo juče, oni su juče do 4 ujutru pevali. Sve vreme su govorili, nama je ovde prelepo, nama je ovde fantastično. Mi se osjećamo da smo kao... Ja se sve kao da sam ja zaslužen za to, ali dobro, ponosim se zato što je lepo, što sam deo neke lepe priče, znaš. Uglavnom sam nešto... Samo treba biti gostoprimljiv, znaš, kad si ti gostoprimljiv, kad oni dobiju ljubav, kad oni to ostaje, oni se vraćaju sa bananicama. Niko ne ide, ideš s bananicama. Čekaj, je li ti neko od tvojih stranih kolega nešto iskomentarisao ovom filmu koji si uradio? Osim ovih koji su tu. Ne, ovi moji kolege strani nisu još videli film. U stvari videli su. Video je recimo Roman Gavras. Roman Gavras je bio na francuskoj premijeri i izašao je, prišao mi je, na koje vadio cigaru, bio u fazonu, ček, gde mi upalja, ček, sad čekaj samo da zapalim, pa da... I izgovorio mi onako, s jednom dozom onako, ustreptalosti, da je baš dirnut, znaš, da je kao, odakle vama ova ideja, kako je moguće da, je li reditelj znao kad je ovo pripremano, jer pazi, u momentu pripreme filma, početka pripreme filma, do danas prošlo je 7 godina. Pre 7 godina nije bila kriza u Ukrajini. Nije bilo krize sada na Bliskom istoku. Ovo je toliko postalo, nije se znalo da će Oppenheimer da se radi, da će Christopher Nolan da radi istu temu. Malo pre sam hteo da povežem ta dva, ali nisam hteo zato što... Setio sam se, nego nisam... Zato što nema potrebe. Sreće prati hrabre i Bjelogrlić imao sreće malo, ali ja kažem, nažalost imao sreće jer su vremena sve teže i teže. Nažalost, ovaj film je dobio pa u pravo vreme. Ali ovaj film možda bude opomena ljudima da budu bolji i da ne rade to što treba da rade, da se setimo istorije, jer istorija se ponavlja onima koji se ne sećaju. Tako je. A ne treba nam hladni rat. To moram da kažem. Ne treba nam. Ne treba nam rat uopšte. Ne treba. Ovaj koji se dešava je i najgori. Imamo još 3-4 minuta. Moram da konstatujem. Rekao si mi, evo posle ovog domaćeg velikog ostvarenja, već nešto radiš u Francuskoj. Pa da, sad završavam snimanje filma sa Melanie Laurent, ona je radila... Što to? Sa Melanie Laurent? Da. Ne znam kako bi izgovorio na srpsku. Ne treba. Ja juče spremio 3 rečenice sam spremio iz svog poznavanja. I kad se pojavila Ansera, ja sam bio pozorno, zaboravio sam sad. Sad kad treba si zaboravio, šta će ti posle, dobro. Melanija, dakle. Melanija? Melanija Laurent. Dobro. Laurent je glumica koja je radila u Inglourious Basterds sa Tarantinom Šošen, onaj vlasnicu bioskopa, i ona je već sad rediteljka, radila je svoj 7. film o Brunu Sulaku, koji je čuveni pljačkaš dijamanata iz 80. godina, čiji je najbolji
prijatelj bio izvesni Leskovčanin. To je znao sam. Znao sam da ima tu nešto sa nama, a išao i na Guču. Šalim se, Leskovčanin. Leskovčanin koji imao dva identiteta. Francuska policija ga je upamtila kao Radišu Jovanovića ili Novicu Živkovića. Kako bi se inače zvao drugače? A Steve su ga zvali. Steve. Bruno i Steve su bili čuveni pljačkaši Dejmanata iz 80. godine i sad smo radili film o njima. Šta ti igraš? Pa, ne igram Sulaka, igram Radišu, odnosno Steve-a. Kad ti bilo teško? Dragoljub Radiša. Već si se i navikao. Dragoslav, da. Dragoslav, dobro. Hvala ti puno za gostovanje. Hvala, ovaj, na pozivu. Evo, 13.56. Ja danas kažem ovim mojim drugarima iz benda i svima ostalim, kažem, danas završavamo u pola dva na vreme. Da, evo, je. Verujte mi, kunem se, u pola dva završavamo. A dobro, što je lako i njima onim... Nije pola dva što je pola dva. Beneficirano pola dva je staž. 5 do 2, tako se kaže. Imamo neku pesmu lepu za kraj. Imamo. Da, da. Ajde, idemo pesmu za kraj. Tebi hvala puno, želim ti puno uspeha. Sam. I želim samo da te na svakoj premijeri dočeka ovakav aplauz ko sad. Pa to je malo teško, pa neka, ali, neka, ja da poželim, pa sa šta god važi, da bude. Hvala. Eto. Idemo, sutra se vidimo. Ili sutra radimo. Radimo i sutra. Vidimo se isto vreme. Sutra do pola dva trajimo. Evo, obećavam.